Ništa, čestitam ekipi Dinamika na pobjedi i na fer i korektnoj igri. Imali su evidentno veću energiju, imali su taj ofenzivni skok u prvom poluvremenu koji je, ja mislim, doneo tu razliku. To smo pokušali neki pressing, međutim, nije nam to dao neki rezultat. Loša energija generalno kroz celu utakmicu. Mi se okrećemo već sledeće utakmice, imamo Rusin raspored, igramo u sredu već svaka Beograda, to nam je mnogo važna utakmica, kao i svaka sledeća. Tako da, glavu gore i opet sam sledeći protivniku. Ekipi Dinamika, želim se najbolje i moje ekipi nama da bezbedi osnovu.